기초. 대시 기초. 대시 대시 대시. 보스타비오. 아니야. 도와주 도와주. Jutro sam ustala, njega nema. Je toliko bezosećen, on se samo pokupio i otišao. Sloba samo ne može da ti isporuči osjećanje u formi koju ti očekuješ. Mama mora da bude u formi da bi mora da nosi bebu. A beba je postala džin umeđu vremenu, je li to? Tara, ajde duš, ustaj. Što si u crniniti? Tara. Mama su našli tatu i nije živ, je li to? Šico? Šta bi? Si nisi predomislila po pitanju Kajgane? Ne, nisam, nego razmišljam kako smo ti i ja nekako posle svega ipak našli sreću. Da, naša sreća zove iz kolevke, idem da je zabavim, Irena samo što nije došla. Ajde. Ajde, spremi si. Jeste mi, što ste vi u crnini, ko vam je umrao? Čoče, nestao mi muž. Pa neće valjda da se obučem u cetno i animal print. E, da mi je neko rekao pre godinu dana. Šta da ti rekao? Da ćeš da se budiš pored ovakve mačkice. I da ću imati stalan posao. A, tu ste vi. O, šefe. Jel ima nekakvih novosti? E, pa to sam ja vas htela da pitam. Vitanga. A ja sam mu lepo rekla da dođe da bude malo sa nama, a ne on ko da je rođen u pet zvezdica. Pa da, ali ne zna da meni zvezdice samo igraju pred očima. Toliko sam besna i umorna. Ma, neka, gospođo Marina, ja ću. Noć je noć, a mladost je mladost. Šta pričaš, bre, ti šta? Ja sam u vezi, ja sam uvezan do guše. Ja ću postati Čale. Jao, pa nju je doneo. Doneo? Šta kao isporučiti pravu Lara Croft i to radnim danom? Čuti. Ne, ja ću ničem izazvan da ispadnem kriv. Mali, ti znaš pravila kog tog kluba? Sve što se desi kod Slobe, ostaje kod Slobe, jasno? I nikom ne reći, nikom! Jo, majko sveta! Kokote! Kokote! Šta je? Šta je? Šta sad igramo? Pa to mi je, ti normalan! Ubiću te, ubiću te! Znaš šta? Domaći film, dve reči. Crko da, Bog da. Anjice! E, ja ću sve da ti objasnim. Treba ti meni ništa da objašnjavaš. Anjice, prava je misterija, otkud ova devojka? U vezi sa tob, nema nikakve misterije. Ti si jedan neopevani kreten. Koliko mi se gadiš? Koliko mi se gadiš? Vanjice! Znaš šta, ja stvarno mislim da bi trebalo da nosiš ravne cipele. Pa ne, stvarno, ono, preterano je, predominantno, to odbija ljude. A zato si ti pobegao, a? A šta bi ti, to još neko juri, a? Aj bre, Pavle, molim te, smješan si. Ne, znaš šta, ono, neću te vidim da nosiš u tim 9 i po nedelja hormonkama dete. Se skršite i ti i on. U krajem slučaju nije ti dobro za kiču, man.
Da se ti meni malo skineš sa kičme, a? I daj, kad smo kod nošenja, odnesi ovo Kristini, sve sam se s njom nagovorila. Šta je to? USB, to je reklama za Happy Tail. To je to. Jede, molim te, vozi, pošto jako žurim. Dobro jutro, Beograde. Danas je novi dan, a svaki novi dan je nova priča koja čeka da bude ispričana. Od nas zavisi. Izvoli. Hvala. I znači, tata je lepo raspoložen. E, otac vam je vedar i čio, ali nam je Jocika načisto u fitilju. Ja se brinam da on previše radi. Ko se rade? Pa on je zmaj, pa znao šta treba i koliko treba. Samo kad se reši, ona na sreći. Ajde, pusti sad to. Nego, ali ovaj mali opet spavio ovom kuće. Valjda, nisam ga videla. Da. Ne, pa mislim, dobro. Ima skoro 20 godina. Pa ima. Ima. Ali mogu da mi pošalje poruku. Mogu da mi pošalje poruku, mama spavaću van kuće i onda ja ne bih brinula. Hajte, gospođo, čitav čovek, daje ispite u roku. Pametniji on od svih, a i zna da se čuva. Ja znam da zna, nego nekako... Bila sam mirnija dok je bio sa Anom, razumeš? Šteta što su raskinuli. More, kakva crna šteta, šta bilo im lepo, ali nek se završilo. Pa kada će da ih menja ako neće sad? Pa neće valjda da se ženi na brzaka pa da se kaje na tenane. Uostalom, imate svoj lični primer pred nosom i tolike kilometara pređeste da shvatite, a ništa ne shvatiste. Super si te, Ceca. Super. Ali iz tvog primera... Ama i to vam govorim, pa ne moram baš i da vam crtam. Pa hajde da donesemo to odluku. Da kažemo, današnji dan je početak jedne nove priče koja će nam svima promeniti život. Jesi se naspavao? Da. Javite se da pričamo o novim početcima i nekim zanimljivim životima. Nalejala se. Pa kažem vam, ja nova devojka sigurno. Da, da. Kod vas smo u 9, da. E, i molim vas, organizujte sve sa ekipom, sa menadžerima, konobarima. Ma ne, nemoj nekom nešto da izleti. A dobro, znam, nego... Hoću da to bude iznenađenje. Tako je, tako je. Kompletno iznenađenje, da. Ništa, ajde, vidimo se mi. Ajde, hvala. Joj, slušaj nju. Boys, boys, boys. Pa, bezobrazna si, Kris. I imamo prvog slušalca za danas. Ko je sa nama? Ovde Dule. Ćao, Dule. Izvoli. Ja samo da ti kažem da je svaki zal, ali bukvalno nova prilika da se promeni život. Potpuno se slažem. Samo to, sestro. Roke dalje. Ja, ova Kristina, svaka joj čast. Po nju je život pesma. Ja ću za početak da promenim maloj pelene, a onda i posteljenu vama velikim. A vi? Šta je? Pa šta ćete vi danas da promenite? Ja. Ja ću danas da promenim medijsku scenu. A šalim se, neka nešina organizacija za PR firme. Treba dam intervju, pa onda televizija dolazi ovde i... Televizija ovde? I to mi sad kažete? Ja moram da se sredim. Posteljinu menjam sutra, ali može? Može. Jo, odio smigo. Ovako, ceca. Kad si počela? Malo pre nego što si ti ustao, ali probudila sam se rano još oko pola sedam. Sam rano, opa? Znaš, imam energije posljednjih dana. Tako znači, izvini, a što se napaja ovih dana? Pa, mladost, sunce, sloboda. Tako znači, pa i mene isto. Vidiš kako smo slični.
Ajde, dođi u krevet. Samo pre toga reguliš i odreću. Svakako. Da li ti hoćeš za ovaj novi početak, ti ja spomenu kafu? Može. Ali se za ovaj novi početak obuci. Yes. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam Una Radović. Duda. Dubravka Miloradović. General assistant. Ja sam nova ovde. Prvi mi je dan. Una Radović ste rekli, tako? Tako je. Da zapamtim. Zapamćeno. A kakva je to metoda? Pa nemojte, nije. Pa nešto ste zapisali, pa me zanima. Pa dobro, ali nikom da ne kažete. Ja kad upoznam neku novu osobu, znate, ja onda zapišem pored imena neki prvi utisak i onda posle znam. Zanimljivo. Jeste, to sam ja na jednom forumu pročitala, znate, na tim forumima ima svašta zanimljivo, verujte mi. Dobro, i šta ste zapisali pored imena Una? Pa ništa. Ne, pa recite. Ma hajte, sigurno sam da nije toliko strašno. Nije uopšte, verujte. Zapisala sam Una Radović, S, S. SS? Da. SS kao SS divizija. Zar vam toliko strašno izgledam? Ne, nije to. Ne, SS je kao super styling, razumete? Mislim... Ja baš obraćam pažnju na to i svi u ovoj firmi obraćaju pažnju na to i dobro je da vi obraćate pažnju na to. Evo ga ovaj oca, recimo. Znate vi koliko se on dobro oblači? Znači, wow! I Nebojša isto, ma svi u ovoj firmi, verujte mi. Da, verujem kada vi to kažete. Samo imamo mali nesporazum. Ja ne radim ovde. Još uvek. Da, došla sam ovde na sastanak sa gospodinem Božićem. U pola deset. Malo ste poranili. Mislim, sad je tak 9:15. Pa dobro, hoćete da javite nekom, da nekog obavestite da sam ja stigla ili... Pa mislim, Čika Rade još nije došao. Čika Rade? Da. Ali nije to problem. Nije problem, mogu ja da ga pozovem telefonom na mobilni odmah. Vidi, Lutko. Gospodina Božića ne zoveš direktno, osim ako nije nešto zaista važno. I nikad. Ali nikad ga ne zoveš Čiko. Čak neka se sami. Pa znamo, ali on je prijatelj mog strica, mislim, dođe mi ko otac. Poslušaj ti mene, nemoj da čikaš ljude, naročito ako su oni zaista čike. Kapiram. Hvala. Nema na čemu. Dobro, pošto sam stigla ranije, mogla bih da odem do toaleta. Pa ako možeš da mi pokažeš. To sam apsolvirala. Izvolite, mamo. Gde si ti lepi, a? Pa gde si ti meni lepi? Pa ko mene čeka svako jutro, vidi? Nikola! A? O, dobro jutro, Rade. Popravljaš se, samo je 10:20. A vi se kvarite, kasnite, Rade. Ja kasnim, Nikola. Ja trčim na sve strane. Završavam ono oko ovih subvencija što su nam potrebne za izvoz i... Znam sve. Pa ubi me konkurencija, znaš. Razumem. Koristim dobru reputaciju. Ma to dušam. Jeste, Dušan. Dušane, ovo je Rade. I činjenicu da smo dobili priznanje za ekološku svest. Nikola, zahvaljujući tebi. Ajte, molim vas, pa nisam ja tu ništa posebno. Tebi, Nikola. Mada, znam da si spasavao Arsu kad si došao da radiš kod mene. Ne. Klasično si me ucenio. Dolazim. Ali samo ako pustite Arsu da ode. Morate da priznate da je na kraju sve dobro se završilo, je li tako? Eno ga, Arsa rastura faks. Ostao mu još jedan ispit da da uslov, a mislim da će u junu sve da očisti. Vidi kako si ti ponosan. A? Govori se kako ne mora da studira. Ma ja sam ponosan što je on dobar dečko. Šta god da odluči, ja ću ga podržati. Je li tako, Duško? Tako je. Da. Samo nek polaže, nek spiči to onda prava CRBG. Rade, stvarno ste, ja ne... Cezar!
svi pute i vode u RBG, znaš? Samo pravo, daj mi Dušan. Daj mi Dušan. Ajde, kod čika Radeta. Tako je, a ti? Samo pravo. Tamo, a? Tako je. Ajde, vidimo se. Ajde. Dušan, budi tu. Arso! Gde si, čoveč? Gde si, bre? Gde si? Evo, brate, na sve strane, nemam pojma. Gde si ti, znaš? Baš, trebam. Jurim da uvodem bar jedan sad u aprilskom, znaš. Kad ćemo neku svirku, a? Pa, brate, to od tebe zavisi, mislim. Naravno sam ja slobodan čovjek, a ti, koliko čujem ovih dana, furaš samo neki B-akor. A, misliš na Betty, a? Ne, mislim na Beatles. Ma super mi je sa Betty, stvarno mi je super, ali nije to baš nešto mnogo ozbiljno. Ako nije previše, ko mi je ona fazona, znaš? Delo mi kao da je malo onako nedruželjubiva. Krajnje kritičnom fazonu. Ima gard, ima kontru, ali krotim ja to. Svaka čast, bravo krotitelju, bravo, bravo. Što, jel sumnjaš? E, sreo sam Sofiju skoro, a nismo ju do 100 godina. Da, bravo, ona radi devojke tako, stiže, završava faksu. Viđate se? Ne. Nego, ona meni duguje neku kintu. Mi vraća u ratama, mislim, budalaština, insistira na tome, ja sam rekao. Nije važno, živi s ovim Lukom, radi kod njegov firmi, tako? Pa znači, možda pa je neka svadba uskoro, a? Jel, te lik mi uopšte nije gotivo. Nemam komentar. Da, tako da nas čekaju veliki izazovi, dečko moj, ali šta ću ti ja? Zapalo ti je dođeš u firmu u najizazovnijem trenutku, a? Ali na muci se poznaju nacije, jel' tako junače? Tako je, ali prvo moramo da redefinišemo strategiju i definišemo šta bi to bilo junaštvo. Šta da redefinišemo? Pa zna se šta je junaštvo od kad je svijeta i vijeka. Junaštvo je da se boriš za svoje do posljednjeg daha. Da. Zato, zete, duboko udahni i daj sve od sebe. Nema predaje, nema povlačenja. Gospodine Božiću. Da. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Jovan mi je dao da ovde budem asistent. Počela sam. Pa ne počela. Počela. Milena? Ne, Duda. A, jeste. Znam sad, želim ti susreću. Hvala. Ovo je Nikola Isidorović, direktor razvoja. Otac mog unuka, iako je do mene, uskoro pa moj sled. Dovoljno je Nikola. Drago mi je, Duda. Ja tebe nisam uplašio, uvijem se zanesem tako. Ma kakvi, uživala sam, sva sam se naježila. Pa morat ćeš da se navikneš. Dobar dan, Rade. Dobar dan, Nebojš. Nikola. Joco, što mi gledaš da? Ti se nešto neko streši ili mi se čini? Gospodine direktore, ekipa samo što nije stigla, vi se još niste pripremili. Za šta? Bože čoveče, za emisiju saznajte više. Ko da sazna više? Šta da sazna? Je to neka politika ili nas neko tužio? Čemu se radi? Ja ne mogu. Ne, Rade, razgovarali smo juče o tome, sve sam vam objasnio. To je ona lifestyle emisija. A jel? Da, o životu uspešnih, njihovim ambicijama, njihovim delima, životu generalno. Rade, mislim da je to jedan idealan PR. Pa tako kaže, jel o tome Jovan govorio? Da. Ne. Jovan je govorio o tome da treba da se našminkate i utegnete, jer ljudi vas prvo vide, pa vas onda čuju. Zato vas najljubaznije molim za mnom. Dobro, idemo u kancelariju. Dušo, jednu crnu kafu za 10 minuta. Shvatila. Blago i bez kofina, nemoj da te sanjam. A ti, jel bi crko da bar jednom staviš kravatu? Da. Ovako ćemo. Kada stignu sa kamerama, ti se lepo zaključaj u svoju kancelariju i nemoj da izlaziš. Ljuco. Ma, zaglavit ću vrata iznutra da ne može niko da uđe, a? Odlična ideja, stvarno. Vidi, i zemlju tresi, i tsunami, ali ovde se neke stvari nikada neće promeniti. Da. Mogli smo i da ih sačekamo, imaju svog šminkera, ali ja nešto nemam poverenja. Uvek vas se namalaju da izgledate kao pobunjeni kurt. Jeste. Koliko će da traje to? Koliko treba da vam upeglam te kanjone od bora? Šta pričaš, be? To nisu bore, to su uspomene. Ja imam prirodno zategnutu mladalačku kožu.
Tata? Alo? Alo. Ko je to? Pa ja sam, tata. Pavle? Ko je bre Pavle? Nikola, šta ti je bre? A, koji ti je ovo broj? Ma, zeza me nešto mobilni, ispuštao sam ga 300 puta, pa zovem sa fiksnog u firmi. Hoću da vidim kako si. A dobro bre, popravi ga, zamisli Ilija te zove. Šta, jel se ne javlja i dalje? Ma jok, nema ga nigde. Pazi, zvao sam sve potencijalne jatake i ništa. Sad sam već počeo da se brinem. Da, ja. Kako na poslu? Da, kako. Ko i uvek, video si već. Da, da, ovo je, stvarno, hvala ti beskreno. Zauvek sam ti zahvalan na tom što sam spasao. A je li? Po ništa. Gledaj to kao ulaganje u moju budućnost, da? Važe, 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 može. Hoću nešto da te pitam, a tvoje mišljenje mi je jako bitno. Ajde, paš će plafon, pucaj. Ma ne samo savjet, nego treba mi i tvoje dozvola. Za šta, da gledaš crtače posle večere? Ajde, bre, ne zezaj, vidimo se posle. Ej, mali, javi se Kevi. Majka uvek brine za svoje dete, ti čuo? A tata za mamu. Marš, bre, tamo. Pa? Jo. Ja sam na vas zaboravila, izvinite, molim vas. Trčim da vas najavim direktoru. Ne, ne, stani, stani, polako. Prvo napravi kafu. Blagu, bez kofeina. Ja sam vrlo strpljiva žena. Shvatit ćeš to ako dobijem posao. Ja bih to baš voljela. Kafa? Jo! Znaš šta? I meni je žao kad vidim Radeta kako se muči. Bez veze. Pa dobro, Nikola nije bez veze. RBG je njegovo životno delo, životna snaga. Ma, nisam mislio na to bez veze, nego da treba malo da stane na loptu, da proceni snage. Pazi, juri i financije, i prodaju, kontroliše plasma. Mislim, realno, Šone, ostao je bez tri ključna čoveka. Da? Pa da. Tako je. Ali vidi, baš zbog toga on sada mora da bude jači nego što jeste. Znaš, on se razočarao u ljude, a to uopšte nije mala stvar. Znam, ali on prosto ne želi da vidi neke stvari. Čak i kada ih vidi. Pa mora malo i o tome da razmisli. Ne znam, možda je glupo što ja o tome pričam, ali neke greške može stvarno da izbjegne. Pa znaš šta, i nije glupo. Ti bi mogao da probaš da ga ubediš. Mislim, jedini ti to i možeš. Evo. Gospodine Božiću, kafica. E, hvala. E, i da vam najavim da je stigla Una Radović. Ko? Una Radović. Prijavila se na konkurs, neka sačeka i onako kasni. Ne, ne kasni ona. Ona je stigla još u 9, nego niste je videli. Devojko, moraš imati osjećaj za prioritete. Čekaj. Ima ona izvrstan osjećaj za prioritete. Ja moram da zaposlim novog direktora financija, što pa? Ja ne mogu više sam. Milena Duša. Duda? Da, Dudo. Dovedi odmah. Odmah. Šta? I šta me gledaš? Hajde, završavaj ovo, nisam ja udavača. Radovane. Nego, hteo sam vezano za ovo snimanje. Ja sam mislio da Rade prvi govori ovde u firmi, a posle toga da uključi Marinu. Čekaj, Marina će da priča o firmi? Pa da, mislim, što da ne. Mislim, ona je član upravnog odbora, ja sam je malo updateovao. Slušaj, treba nam žensko lice, član porodice. Ipak je ovo porodična firma, zar ne? Okej. A ti? Ma kako? Šta, ti nećeš, a? Ma što, nema šanse, beži. Hvala Bogu, nisam žensko, inače ne bih se izvukao. Izvukao? Pa čoveče, ti tek što si se uvukao. E, a znaš ko mi je u svemu ovome pomogao? Ona naša stara školska prijateljica, ona Slavica, sećaš ti nje? Ne znam.
Ma zvali smo je Karamelica, Šta ja? Pa svaki put kad nam se pojavi neki bivši školski, nešto se iskomplikuje. Šune, već sam počeo da se pribojavam, veruj mi. Slušaj, ja mislim da je to davno prošlo. Okej. Nego... Hoćeš ti moći ovo sve sam ovde, a? Mislim... Ajde, beži tamo, čekate Karamelica. Ajde. Vidimo se. Vidimo se. Da. Impresivno, gospodice Una. Ovo je zaista impresivno. Hvala lepo. Tako ste mladi, a postigli ste puno. Znate kako, u Kanadi vas sistem podržava. Prepoznaje napor i ambiciju svakog pojedinca. Jeste. I kod vas su imali stvarno šta da prepoznaju. Očigledno, svaka čast. Hvala lepo. A što ste se onda vratili u Srbiju? Porodični razlozi. Ćao. Ćao. Mogla sam da se kladim da ćeš da upišeš nešto u vezi crtanja. Ili barem neku primenjenu verziju. Da ćeš nastaviti s tim. Pa nastavio sam. Nastavio sam onako alternativno. Da, da. Prva ljubav je prva ljubav. Jeste. Nije, nego nisam imao vremena da se spremam za prijemni. Bili smo u nekom potpunom haosu. Tako da, eto. A dobro, ima vremena. Šta radi Ana? Kako je ona? Ona je s tatom u Londonu. Nismo mi više zajedno. A ovaj tvoj gospodin Luka, kako je on? Dobro. Okej. Sve je dobro. Mislila sam da mogu da ostavim neke stvari iza sebe od prošlog života, ali nešto ne možeš da promeniš. Moram da idem. Ćao. Gospodice Una, je sve u redu? Da, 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 jeste, naravno. Lepa žena. A, da, to mi je ćerka. Izvinite što ste čekali ovoliko, danas nam je velika gužva, došla je televizija da nas snima. Ma, sve je jasno, sve je u redu. Da. Šta me sad zezaš? Ne mogu da verujem. Nikola Isidorović. Ja sam. Pa ne mogu da verujem da me ne prepoznaješ. Pa Slavica Janković iz 4. 3. A ti si Slavica, pa... Da. A čekaj, ti se baš promenila. O, pa dobro, nismo se dugo videli. Ali ja sve znam. Čula sam da ste imali jednu vrlo uzbudljivu godinu. A izvini, otkud ti to znaš? Pa, Nikolice, ti nisi čuo za istraživačko novinarstvo, m? A da, ti... glups. Ali si stvarno mnogo lep. Pa, zar ja nisam oduvek obećavao, a? Nego priče, kako si ti, šta ima? Dugo si na televiziji, a? Pa da, skoro već 10 godina, da. Dakić mi je rekao da uradim intervju s Božić. Da, u stvari, intervju o Arbi grupi, kako ona funkcioniše kao porodična firma. Aha, super, super, pa, znam da ćeš se potruditi. Of course. Pa ćeš tebe da ubacimo neki kadar? Mene? Bolje ne. Nisam ti ja, ba nisam ti za to fotkanje, slikanje, ne znam ja te poze i to. Ako ti nisi, onda stvarno ne znam ko jeste. Pa sad. Ja bi tebe baš
odslikala. A je li? Ne, stvarno, mnogo dobro izgledaš. Kao George Clooney. Stvarno. Mnogo lepo. Pa super. Nego, slušaj, Slavice. Da. Pazi, ovaj Clooney ima mnogo posla. Ako me razumeš. Kapiram. Da. Taj outside fazon je uvek bio deo tvog šarma. E, baš mi je drago da smo se videli. Znaš, super mi izgledaš. Majke mi, super mi izgledaš i... ispričali, isto mi je drago. Nego, stvarno moram da imam... Dobro, imam puno dobro, posla ovde, dobro. Pa... Eto. Ćao. Ćao, ćao. Boji, šta je bilo? Ma, priklještio sam prst. Jao, znaš kako boli. Daj da vidim, daj da vidim. Evo. Da ljubim da prođe. Ljubi. Da prošlo. A-a. Nije, a? Još jedno? Mhm. Sad? Jest. Ej, donela sam keksiće, izvoli. A otko to? Kako, otkud to? Pa onako, bez veze. Bez veze, a? Da. E, ovo, jel si se čuo sa Arsom? Jesam, sad smo se čuli. Sve je okej, okay, na faksu je, nema ništa da brineš. Bitan ga, jedna na meni neće da se javi. A, dobro. A ko je sad? Da! Šta reš, bre, ti ovdje si, Toroviću? E, pa šta radi vlasnik mog bivšeg života i njegova najveća dragocenost? Pavle, otkud ti ovde? Pa evo, čeznem za starim vremenima. Daj bre, dizelu, iskuliraj malo, ajde. A što, kao imaš nešto vrednije od nje, a? Pavle? Pavle! E? Ja sam u prostoriji. Ćao, Maki. Brate, ti se nikad ne umoriš, a? A od čega se umorim, Nikola? A? Ležem na vreme, mm-hmm. Ustajem spontano, vežbam, dišem. Ne, nešta, ti si bio pravo, ja sam bio glup. Pa jeste, bio si glup i to baš. Ali si i dalje bezobrazan. I takav sam po celom telu. Ja. A šta ti još ovde nikog nisi patosirao, pa ni ocu, a? A, pa jedini čovek koga sam ja hteo ovde da patosiram si ti, si sećaš? Poćeš sad, ajde. Sada? Pa vidi, pajče, nešto me mrazi. Dobro, ja mislim da je sad pravo vreme za domaće keksiće. Keksići. Keksići, ne, znaš šta, ceca kad umesi to, ovo je neviđeno, znaš ti. Nije ceca, ja sam ih mesila. E, pa ajde ti onda probajmo. Što? Pajče, ti si stvarno bezobrazan. Ne, stvarno si bezobrazan, daj vam da probam. Daj. Dobro, možda sam ih malo prepekla. Ma kakve? Nisam. Ma jo. Fenomenalni. Ozbiljno. Da. Dobro, ajde sad bez zezanja. 66 s tvojim čavotom. Gde? Mislim, Dana je dolazila i kod nas da ga traži. Ma, nema ga nigde. Ali pojavit će se on. Samo se ne pojavio novinama, jer... Pavle, stvarno. Videla sam te, skoro si zaspao. Gde? Kod Veskovića na algoritmima. A, ma, da, loše sam spavao sinoć. Što, zbog neke ribe? Ne.
A dobro, e, kapiram. Imaju su algoritmi, pa kao život. Hvala. Nema na čemu. Meni nisu, mislim. Što si upisivala ekonomiju? Ponu, klasična priča. Ćale, keva, pritisak. Imamo zvišanije ciljeve. Jel? Mm. Ko je to? Hoće da otvori svoj tatu salon. Stvarno? Mm. Jel imaš već neki? Salon? Duhovito. Dar miš na tetovaži? Mislim. Im. Ali nisu baš za pokazivanje. Siparne na javnom mestu. A, jasno, jasno, da. A ti piercingi, to je li... Je li bolilo? Pa ja su malo. Ali je i prijelo. Izvini, Beti, otkud to Beti? To je zbog filma Beti Blue, moja mama ga je obožavala. Inače sam jela i savjet ono i tako me niko nije zvao fazon od uvek. Da, sam čuo sam kad te prozivaju to. Jeli saveta, meni ovoj, šta znam, meni se to sviđa ovako. Mogu ja ti dam jedan savjet? Molim te, nemoj da lažeš ako ne moraš. Pa ne lažem, meni se sviđa. Dobro, realno ti se zoveš Arsen. Nema, mislim, ništa. Da. Čekaj, Jerry. Ne, ne čekam ja nikog. Vidimo se. Vidimo se. Mentolo, riba tu uzela pod svoje, a ti samo šeniš. Ej, Chris, aj nemoj, molim te, očajan se. Au, au, au! Pa lepo, s Nikolom ruku pod ruku, pa da jedete one Raditove konzerve. I šta sad? Šta kao izlazit ćeš sa bivšem, a? Dobrodošla, televizijo! Dobar dan! Ovo je moja ekipa. Dobar dan, dobar dan. Dan svima. Divno ti ovde. Hvala. Slušaj, navratit će se Ilija. Par dana da prođe i dolazi sigurno. Obećavaš? Obećavam. A da li biste se odlučili ponovo za brak? Ne. Nema potrebe. A zar ne mislite da je brak prirodno ishodište jedne ostvarene ljubavi? Prekini snimanje. Prekini snimanje! Odlučio sam da zaprosim Marinu. To... Ne znam ja, moram još malo da razmislim, izvini. Da razmisliš? Počelo je. Šta je počelo? Pukao mi je vodenjak. Dobro. Znači, čim kaže da, krećite sa muzikom. Ne brinite, muzičari su pozadi, spremni kao zapete puške. Odlično, odlično, da. Manjice, samo polako i smireno i diši, diši, samo diši. Gospođo, ne možete dalje. Volim te, volim te, volim te i bit će sve u redu. Naravno, bit će da bude. Padovi u životu i u biznesu su neminovni. A to ti je drugarica? Ne. To mi je sestra.